Dobro jutro, prelep dan da ga počnem sa šopinga u Ikeji. Čekajte, mi smo već u Ikeji, ajmo da krenemo. Ćao svima, dobro došli u naš vlog. Danas smo u tržnom centru, šopingujemo, kupujemo stvari. Ja sam kupila jednu suknju za sebe. To ću pokazati kasnije. Mi sad idemo u Ikeju. Danas je 3. ili 4. januar, svi su malo umorni, svi su malo mamurni. Mi nismo pili za Novu godinu, pa mi sad krećemo da kupujemo stvari. Ćao svima. Pogledajte kakav akvarijum ima ovdje, kao da smo u Dubaju. Pogledajte ove jadne ribe. Došli smo u Ikeju, međutim, ovdje je neka manja Ikeja i ovdje nema ni pola od toga šta mi treba. Tako da ću samo ovdje gledati neke dekoracije i to je to. Mislim da ovdje nema ni ništa više. Ono zbog čega smo došli jeste staklo. Ovako ja imam kod kuće i trebalo mi je to staklo, međutim ovdje ga nema i ja uopšte ne znam zašto mi trošimo vreme ovdje. Možda neke svećice da uzmem. A i ovo mi se sviđa jako. Iako mi se kupuje nešto ovdje, ali nemam mjesta kod kući, nemam gdje to da stavim, tako da... I pogledajte šta sam kupila, ove mišrići. Ovo je za čuvanje hrane, dva sam uzela i ovo je za moju mamu, to su ovakve korpe. Bukvalno ništa nisam uzela od toga što sam htjela, ali to je to za danas za Ikeju. Ovako izgleda ovaj tržni centar, mene je strah. Pogledajte, ovdje još je restorančić i ljudi ovdje jedu. Čuo. Pogledajte kako smo mi sportsmene. Sportska voda i meni jedan grudnjak i jedna lepa... Ovo mi je odjeća za sport kojim se ja ne bavim inače. Svaki godin pokušavam, nova godina, nova ja. Mislim da će doći do teretane ipak. Подожди. Без пакета, да? Новый год, новые кредиты. Спортська вода. Осичимся так спортски. Так фіт. Ovako izgleda ona sportska, ne znam kako da kažem, koju sam kupila. Još samo da počnem da se bavim sportom i to je to. I to bi bilo to za danas od mene. Ništa nismo kupili šta smo htjeli. Ništa nismo uradili što smo htjeli. Nakon tržnog centra smo išli kod mog prijatelja da ručamo.
odnosno da večeramo i zaboravila sam svoju novu suknju kod njega, pa ću pokazati sljedeći put. To je to. Hvala vama, prijatno, doviđenja.